ovom trenutku svi oni koji su vakcinisani bilo kojom vakcinom i da je od revakcine prošlo duže od 14 dana, mogu nesmetano da uđu u Grčku. Taj dokument mogu imati i na zelenom sertifikatu, ali mogu imati i onu potvrdu koju su već dobili prilikom vakcinacije. Alternativa tome za odrasta je isključivo negativan PCR test. Ja sam najavljivao da će biti dozvoljen antigenski test, ali nažalost još uvek nemamo potvrdu od Grka da će to biti dozvoljeno. Dakle, oni koji su preležali bolest takođe mogu da uđu u Grčku. Potrebno je da prezentuju ili pozitivan PCR ili pozitivan antigenski test koji nije mlađi, dakle mora proći minimum 2 meseca od momenta kad je konstatovana bolest i ne smije biti stariji od 9 meseci. Regulative za deca su još uvek ono što nam pravi najveći problem, dakle do ovog trenutka deca do 6 godina mogu da putuju sa roditeljima bez dodatnih dokumenata. Zaista se nadamo da u narednim danima vrlo brzo može doći do te promene i da će se ta granica dići na 12 godina.